ova kandidatkinja je digla atmosferu među publikom. Gospodine Imamoviću. Naravno, drago nam je što i publika reaguje na ovaj način. Vjerovatno je na to utjecao ritam, tempo ove pjesme. Dobro se je snašla, dobro je ovo uradila. Mlada je, čini mi se da je budućnost pred njom i ja ju vidim kao jednu pjevačicu koja će naslijediti sigurno neku od naših pravih dama. Hvala gospodine Imamoviću. Adrijana? Evo, čuli smo pohvale. Mama mi je malo prije rekla da mama pjeva samo kada prostire veš i kada pere suđe. Pa na koga ima Neira talenat? Na mamu. Neira, si zadovoljna? Jesam, zadovoljna sam. Bilo je jako lijepo tamo na sceni, nisam imala ni malo treme i bilo mi onako super malo na publiku prenijeti emociju i svi su nekako razigrali. Izvinite, mogu samo još nešto da kažem? Mogu samo još prvo tebe da pitam. Šta to možemo očekivati ako prođeš u polufinale? Pa moram proći polufinale pa ćemo onda vidjeti. Molim te mi otkri. Nema šanse, nema šanse. Kaže, mora će biti Belaja. Ili u polufinalu. Jes, mogu li još nešto kažem? Da se da nikad nisam imala pratnju u backstage-u, zato što moja mama jako puno radi, ali želim da zna evo i ovim putem da mi ona jako puno znači, da je ona moja najveća podrška u životu. Odlično, hvala.